Nisi se iznervirao što si odabranio, tebi super što si odabranio. I što ako sad dve nedelje, pa ako sam ja kriv, ako sam ja tražio odabranje. I kriv sam kad dišam. A to iznervirao je? Nisi imao reakciju na to, nisi se iznervirao. Ja, kad imam reakciju, nisam normalan. Kad nemam reakciju, nisam normalan. Sila loži na to. Ti ništa da to treba. Ja ne znam, što ništa da radim, brate. Ili malo da sad se što... Jel ja pravim program ovde? Ne pravim ja, brate. Nije moj šov da ja pravim, da li će jedan odabran, ne znam. Ja ne znam da će... Čekaj što se slikali. Tako ja moram odabran. Ti je, stvarno grešio, šta god uradim, evo ja sam grešio i da moram. Šok. Misli se da uvodim intenzitetom iznervirao. E, da. Da, misli se uopšte iznervirao. Znate, odabrane nego sam navik da... Ja trčem u garderobar da se presučem, da trčem u prodavnicu, da kupim sve. Još sam sve kupio, još sam i 11 guarana koja mi na spisku, znaš što je to kupio. Sve, ne. Kriv si. Evo što dišem sam kriv, što hodam sam kriv. Ša!